Ovo je da zapalimo Jani auto. Eto vidiš. Evo, room tour moje kuće. Room tour moje kuće. Engleski je vidimo. House tour ispravka. Ovdje se moram slikati. E, ovo je moja soba. Ovo je moja soba, vidite, malčice neuredna. Ali to je to. To je to. Ovdje imate još jedna vrata. Još, juj, šta je ovo? Šta, je li ovdje neki WC bio? Čekajte da vam pokažem, ako me nešto ne pojede. Joj, ovdje pada malo plafon. Nemojte ovo nikad raditi, ja sam nenormalna. Sad kad mi Bloody Mary izađe odavde. Mama, plašim se. Ovo je jezivo, horror film edition. Govno! Sekta.